donose na dnevnom nivou na desetine hiljada odluka i jedan značajan deo tih odluka su i zdravstvene odluke. I tokom pandemije koronavirusa samo je porastao broj tih odluka koje donosimo na nivou. I ono što je pandemija posebno dobro ilustrovala je to da odluke koje donosimo ne donosimo samo za sebe, već ih donosimo i za druge. Odnosno, ja nisam samo pod uticajem svojih odluka, nego sve što drugi ljudi odlučuju, to utiče i na mene. I kada je počela pandemija koronavirusa, donete su razne zdravstvene politike i preporuke o ponašanju i one su zahtevale jednostavno da ljudi međusobno sarađuju. Dakle, da bi te politike i preporuke funkcionisale, bilo je neophodno da ljudi prosto međusobno sarađuju. Ali, naravno, kao što to uvek bude, postoji jedan deo ljudi koji je prosto izbegavao zdravstvene preporuke. I postoji još jedan značajan deo koji je odlučio da umesto zdravstvenih zvaničnih preporuka se pridržava nekih pseudonaučnih praksi. I ono što nas zapravo pre svega zanima je to koja se psihološka uverenja nalaze u osnovi jedne i druge grupe ovih ponašanja. I zašto nam je to važno? Pa to nam je važno iz više razloga. Jedan od tih je naravno zato što ta zdravstvena ponašanja imaju jasne negativne posledice. To da ako neko ne sluša preporuke lekara ima negativne posledice je samo po sebi evidentno. Dakle, neslušanje preporuka lekara i medicine vodi ka tome da prosto raste mortalitet. I zapravo još pre nego što je pandemija počela, Svetska zdravstvena organizacija je uvrstila oklevanje u vezi sa vakcinacijom i pogrešnu upotrebu antibiotika u 10 najvećih pretnji po globalno zdravlje. Dakle, to je bilo još pre pandemije, a pandemija je samo dodatno pojačala te štetne, to je učinila nama vidljivim kao pojedincima, koliko su štetne posledice izbjegavanja preporuka koje su zvanično donete. A sa druge strane, negativne posledice tih pseudonaučnih praksi, koje nisu dovoljno proverene i nisu dovoljno zasnovane na dokazima, takođe postoje, iako se one na izgled čine tako nekako bezazleno. Zapravo, na primer, herbalni lekovi mogu da dovedu do oštećenja jetre ili ako vam neko namešta kičmu, to može da dovede do moždanog udara. I tokom pandemije se desio strašan porast ovih pseudonaučnih saveta. Oni su prosto postali toliko prisutni i takođe su išli od tih nekih bezazlenih, na izgled bezazlenih, kao što je, na primjer, da jedete beli luk i med da biste ojačali imunitet i onda se zaštitili od koronavirusa. Ali su išli i do nekih poprilično opasnih, kao što je to da pijete etanol, metanol ili izbeljivač da biste uništili virus. I to je zapravo povezano sa jednim nemalim brojem smrtnih slučajeva. Tako da ove prakse mogu da imaju stvarne negativne posledice. Jedan deo resursa Svetske zdravstvene organizacije morao da bude uložen u to da se bave razbijanjem ovih mitova. Dakle, morala je da bude otvorena poseban kanal komunikacije koji bi nam sugerisao zapravo da ti mitovi nisu tačni i koji bi ljudima rekao ne možete da se lečite belim lukom. I nama se činilo da je nekako evidentno, da se evidentno u osnovi ovih ponašanja nalazi nešto što mi zovemo iracionalnim uverenjima. I iracionalno uverenje su jedna široka grupa vrlo raznolikih uverenja koja po nekoj najopštijoj definiciji recimo predstavljaju uverenja koja odstupaju od nekih normi formalne racionalnosti. I kažem, ona su poprilično sadržinski raznolika i, na primjer, to su uverenja, ne znam, da postoje neki ljudi koji mogu da predvide budućnost ili uverenja da postoje duhovi i slično. A za nas u ovom kontekstu su naročito bitne dva tipa. Jedan je verovanje u teorije zavere, a drugo je nešto što zovemo sklonost ka naturalističkoj grešci. I sigurna sam da su svi tokom pandemije primetili taj porast ili bar veću uočljivost teorija zavere. I zapravo nije ni neobično što su teorije zavere postale toliko prisutne tokom pandemije, jer je to baš događaj koji stvara jednu pogodnu klimu za razvoj teorija zavere. Dakle, to je događaj koji okupira javnost, koji izaziva neizvesnost, izaziva zabrinutost.
I u principu to je događaj koji kod ljudi budi potrebu da sebi nekako objasne kako je moguće da se njihova svakodnevnica tako drastično promenila. A pošto se promenila negativno, onda iza toga mora da postoji neka zla namera. Dakle, nemoguće je da se naš svet toliko menja, a da nije neko to tako smislio. I zapravo u osnovi teorije zavere se nalazi to preispitivanje nekih zvaničnih narativa. I onda ni ne čudi što oni koji veruju u teorije zavere imaju tu tendenciju da preispituju i zvanične zdravstvene preporuke, jer one dolaze iz nekih izvora koje mi, to jest koje ljudi koji veruju u teorije zavere, opažaju kao poprilično malicioznim. I zapravo ono što je pokazano još pre nego što je pandemija počela, to je da ljudi koji veruju u teorije zavere su manje spremni da posećuju lekara. A tokom pandemije je se uspostavio jedan pozamašan korpus istraživanja koji zapravo kaže da je verovanje u teorije zavere povezano sa manjom spremnošću ljudi da poštuju mere koje su preporučene i da su manje spremni i da se vakcinišu. A sa druge strane, dakle, verovanje u teorije zavere je povezano sa pozitivnim ocenama proizvoda alternativne medicine. I ponovo u pandemiji pokazano da oni koji veruju teorije zavere su i spremni da prosto upražnjavaju neke pseudonaučne prakse da se zaštite od koronavirusa. I dakle, to je jedan tip uverenja koji je za nas relevantan u ovom kontekstu. A drugi je nešto što se zove naturalistička greška, odnosno sklonost ka naturalističkoj grešci. I to je zapravo to uverenje da ako je nešto prirodno, to nužno mora da bude dobro. Odnosno da iz tog svojstva prirodnosti nužno izbija i to da je to za nas dobro u jednom opštem smislu, odnosno da je efikasno i da je za nas potpuno bezopasno. I ova naturalistička greška je zapravo u osnovi velikog broja antinaučnih stavova, na primjer odbojnost prema GMO hrani, za nju je baš važna ta sklonost ka naturalističkoj grešci. Ali naravno, dominantno je ona vezana za sumnju u vakcine. I čini mi se da tokom pandemije ona je imala nekako dve manifestacije. Jedna je ta da je postojalo to uverenje da je prirodni imunitet mnogo bolji od imuniteta koji mogu da nam daju vakcine. Odnosno, to je išlo do tih mera da je ljudima preporučivano da se zaraze kako bi zaradili prirodni imunitet, odnosno da preleže bolest, i da onda tako budu zaštićeni od nove zaraze umjesto da se vakcinišu. A njena druga manifestacija je malo drugačija i ona podrazumeva da je posebno među mladim ljudima bilo zastupljeno to uverenje da ako imate zdrave životne navike, ako se zdravo hranite ili se redovno bavite fizičkom aktivnošću, da vama koronavirus ne može apsolutno ništa i da onda nemate potrebu naravno i da se vakcinišete jer ste vi u tom smislu neuništivi jer ste skloni tim nekim zdravim navikama. I zapravo ono što je nas takođe zanimalo je odakle dolaze ova uverenja, odnosno da li ona možda potiču od nekih različitih epistemičkih autoriteta. I pod epistemičkim autoritetom mislimo na neki izvor koji nam pruža znanje, koje mi karakterišemo kao kredibilno, kao adekvatno znanje. I za nas je to bilo u ovom slučaju nauka i nešto što smo zvali mudrost običnog čoveka. I kao naravno, potpuno je jasno da nepoverenje u nauku može da ugrozi javno zdravlje, jer svi saveti zdravstveni koji imamo, koji su preporučeni od nekih zvaničnih kanala, su zapravo precipiraju se kao da dolaze od nauke. I zaista veće nepoverenje u nauku vodi tome da su ljudi manje skloni da se pridržavaju mera i manje su skloni i da se vakcinišu. I zapravo, iako to nije odnos jedan naprema jedan, poverenje u nauku jeste povezano sa poverenjem u vakcine i zaista ko je više verovao nauci tokom pandemije, bio je spremniji da se vakciniše protiv koronavirusa. E sad, ovaj drugi epistemički autoritet, to što smo mi nazvali mudrost običnog čoveka, zapravo ona treba da predstavlja tu karakterizaciju te neke tradicionalne, narodne, svakodnevne mudrosti.
I ona opet ima te dve neke manifestacije. Jedno je taj kao tradicionalni korpus znanja, jer kao ako su se naši preci koristili time i ako je to nešto što imamo od davnina, onda sigurno u tome ima neke koristi. A drugo je ovaj svakodnevnije viđenje te mudrosti, odnosno ta ideja da se ja oslanjam na svoju intuiciju, na neki svoj osjećaj iz stomaka kada rezonujem o svetu oko sebe. Dakle, nebitno šta mi kaže nauka ili šta mi kažu neke zvanične preporuke, šta mi govori moj osjećaj iz stomaka, šta mi govori moja intuicija. I u nekim prethodnim istraživanjima u nekim drugim državama ovaj vid epistemičkog autoriteta je nekako kontrast naučnom znanju. Dakle, on je zapravo neki vid zamene za formalno znanje i ekspertizu i on je u velikoj meri oblikovao taj otpor prema pandemiji. Međutim, nas je zanimalo kako se to ponaša kod nas u Srbiji i da li i ovde taj epistemički autoritet ima istu ulogu. I mi smo u tom cilju zapravo sproveli jednu studiju zajedno sa Ipsosom na reprezentativnom uzorku za punoletne građane Srbije u junu 2021. godine. I ono što nas je zanimalo je, dakle, koliko ljudi veruju ovim epistemičkim autoritetima, koliko su prisutna ova iracionalna uverenja i kako je to sve povezano sa zdravstvenim ponašanjem. Sad, što se tiče rezultata i onoga što smo zapravo dobili, krenula bih od toga šta je zapravo bila naša percepcija, odnosno kako je izgledao javni diskurs od kad je počela pandemija i od kad su se pojavile vakcine. Nekako je delovalo da su se ljudi podelili u dva tabora. Pola njih se vakcinisalo, pola onih koji se nisu vakcinisali, ne pada im na pamet, ne bi se u ludilu vakcinisali. I nekako je izgledalo kao da smo se podelili eto na vaksere, uslovno rečeno, i antivaksere takođe uslovno rečeno, i da su ove dve grupe toliko polarizovane da je bilo koji dijalog između njih nemoguć i da ne možemo nikako da ubedimo one koji su se vakcinisali da je to loše ili one koji se nisu vakcinisali da je to loše. Međutim, naši rezultati govore nešto drugo. Dakle, u junu 2021. godine oko polovine punoletnih građana Srbije je bila vakcinisana, a postalo je samo 10% građana Srbije, oko 10%, koji kažu da se nisu vakcinisali i sigurno se neće vakcinisati. Svi ostali se raspodeljuju duž te neke dimenzije sigurnosti, dakle svoje sigurnosti u vakcine i sigurnosti uopšte u svoju odluku da se vakcinišu. I oni su bili zabrinuti iz različitih razloga, dakle u osnovi njihove neodlučnosti postoje različiti faktori i ne treba te faktore olako odbacivati. I jedan od tih faktora su bila upravo iracionalna uverenja, dakle prema našim rezultatima, u tom trenutku kada je istraživanje rađeno, negde oko 40% građana Srbije je verovalo u teorije zavere. Dakle, u teoriju da je pandemija paravan za neke tajne operacije i da je zapravo iza pandemije se nalazi farmaceutska industrija. Dakle, negde oko 40% građana Srbije misli da, su te dve teorije tačne, ali u isto vreme postoji i 40% građana Srbije koji kaže da misli da to nije tačno i jedan deo onih preostalih koji su nesigurni. S druge strane, ova naturalistička greška o kojoj sam govorila nije toliko prisutna. Međutim, i dalje imamo oko trećinu građana koji smatraju da koronavirus može da se pobedi prirodnim lekovima i koji smatraju da oni koji imaju jak imunitet, njima korona ne može ništa. Ono što je takođe zanimljivo je da u tom trenutku, dakle u junu 2021. poverenje u nauku je bilo izuzetno visoko. Dakle, preko 70% građana je reklo da veruje nauci, dok ova mudrost običnog čoveka nije bila toliko podržana. Dakle, negde oko trećina građana je verovala da mudrost običnog čoveka ima mogućnost, ima potencijal da se izbori sa pandemijom koronavirusa. I na kraju, ako govorimo o pseudonaučnim praksama, o tome, na primjer, da su ljudi konzumirali beli luk i med ili pili lekovite napitke da se zaštite od koronavirusa,
ove prakse su bile poprilično zastupljene. Dakle, oko 30% građana je reklo da ih je koristilo često ili vrlo često, a preko 50% građana je reklo da je bar ponekad se koristilo ovakvim praksama, da, baš u cilju zaštite od koronavirusa. I zapravo ono što je nas kao glavno zanimalo, to je da ispitamo kako se ove tri stvari zajedno povezuju. I ono što smo našli je da zapravo poverenje u nauku utiče i direktno i indirektno na stavove o vakcinaciji, odnosno na spremnost ljudi da se vakcinišu. Dakle, što više verujete nauci, bit ćete spremni da se vakcinišete, ali istovremeno što više verujete nauci, bit ćete manje skloni ovim iracionalnim uverenjima, a ako ste manje skloni iracionalnim uverenjima, bit ćete više spremni prosto da se vakcinišete. S druge strane, ova poverenje u mudrost običnog čoveka neće direktno oblikovati stavove prema vakcinaciji, ali oni koji veruju u mudrosti običnog čoveka da može da se izbori sa pandemijom, oni su skloni iracionalnim uverenjima, a oni koji su skloni iracionalnim uverenjima će biti manje spremni da se vakcinišu. Tako da postoji ta vrsta putanje između poverenja, iracionalnih uverenja do zdravstvenih ponašanja. I slično je i sa korišćenjem ovih pseudonaučnih praksi, s tim što pseudonaučne prakse nisu direktno povezane sa poverenjem. Dakle, poverenje u nauku neće direktno uticati, nije direktno povezano sa time da li će neko da jede beli luk da se zaštiti od koronavirusa, ali pošto poverenje u nauku deluje i na i poverenje u nauku i poverenje u mudrost običnog čoveka deluju na iracionalna uverenja, oni će menjati sklonost ljudi ka iracionalnim uverenjima i tako su povezani sa ovom sklonošću ka korišćenju pseudonaučnih praksi. I dakle, šta je zapravo naše istraživanje pokazalo? Pokazalo je da su ta iracionalna uverenja prisutna kod nemalog broja ljudi. I ono što je naročito zanimljivo, što do sada nije ispitivano u ovom kontekstu, to je ova naturalistička greška za koju smo mi pronašli da je zapravo relativno snažan prediktor zdravstvenih ponašanja u pandemiji. I mislim da to ilustruje potrebu da se prosto razbijaju ti mitovi o tome da samo zato što je nešto prirodno, da je nužno dobro za nas. I zapravo potreba da se stvari koje konzumiramo drže, da postoji isti standardi za ono što konzumiramo. Dakle, samo zato što je nešto prirodno ne znači da ne mora da dokaže da je efikasno i da je bezbedno za nas. Isto tako, pronašli smo da ove zdravstvene prakse, dakle spremnost na vakcinaciju i korišćenje pseudonaučnih praksi nisu međusobno povezane. Dakle, ljudi mogu da ih koriste zajedno, mogu da ih koriste odvojeno i nema neke pravilnosti u tome da li će da koriste jedno ili drugo. I zapravo, ono što je glavno što smo utvrdili je to da one jesu poprilično prisutne. Dakle, kao što sam spomenula, dakle, preko 50% građana Srbije kaže da je bar ponekad probalo tako nešto. I suština je zapravo da se one opažaju kao relativno bezopasne. Dakle, opažaju se kao nešto što zahteva ulaganje malo resursa, a potencijalno može da postoji velika dobit od toga i verovatno je zato, verovatno je to razlog zašto ljudi ovome pribegavaju. Međutim, to može biti problem u nekom trenutku ako ove prakse počnu da odvlače ljude od zvaničnih preporuka medicine i od nekih lečenja konvencionalnim metodama. A i vraćam se ponovo na ono što sam malo pre rekla. Dakle, važno je da ako nešto radimo za svoje zdravlje, da to prosto bude podržano dokazima da je zaista za nas efikasno i da je zaista za nas bezbedno. I na kraju, kada govorimo o tome kome verujemo, dakle, naše istraživanje pokazuje da je poverenje u nauku poprilično visoko, ali ukazuje i na to da je ono važno i da različitim kanalima može da utiče na zdravstvena ponašanja i da treba da obratimo pažnju na to da erodirano poverenje u nauku može voditi problematičnim zdravstvenim praksama. I ono što je naše istraživanje pokazalo, to je da postoji neki trend da je poverenje u nauku najniže među mladima. Dakle, poverenje u nauku je najniže u grupi onih od 18 do 29 godina. I mislim da to ilustruje potrebu da se prosto mladima približi naučni proces,
ali i da im se približi viđenje nauke kao procesa, kao nečega što se menja i kao nečega što samo zato što se menja ne znači da je nedosledno, nego da dolazi do akumulacije znanja i do potrebe da sada pojavu razumemo bolje i potrebe da spram toga menjamo neke preporuke koje dolaze od nauke. I mislim da je tu ključno zapravo transparentnost u naučnoj komunikaciji. Što se tiče ovog poverenja u mudrost običnog čoveka, ona nije toliko zastupljena, ali jeste problematična u smislu da je povezana sa većom prisutnošću iracionalnih uverenja. Međutim, za razliku od nekih prethodnih istraživanja u drugim državama, ona nije suprotni pol poverenja u nauku. Dakle, ljudi verovatno u pandemiji, u moru informacija koje su do njih dolazile i pod velikim osjećajem pretnje su tražili bilo koji izvor znanja koji bi potencijalno mogao da im pomogne. I u tom smislu ova mudrost običnog čoveka je za njih bila koristan epistemički autoritet i verovatno je to jedan od razloga zašto su se na njega i oslanjali. I na kraju jedno šire pitanje je od toga kome verujemo, dakle zašto ako je toliko poverenje u nauku ljudi nisu bili spremni da se vakcinišu? Pa zato što je to pitanje vakcine je šire pitanje od nauke, dakle tu se ubraja prosto i, to jest, tu je uključena i to poverenje u institucije. I na jednom širem nivou možemo se pitamo kakvo je društveno poverenje, dakle poverenje u naše sugrađane uopšte. Dakle, svakog dana bilo koju odluku da donesemo, kad izađemo na ulicu, mi moramo da verujemo ljudima oko sebe. Dakle, moramo da verujemo da neko ko nam prodaje hranu neće da nas otruje ili ako nam neko stane na pešačkom prelazu da neće naglo da krene i da nas pregazi. I prema tome svako naše ponašanje sa sobom nosi neki određeni rizik, a sa sobom nosi i davanje poverenja nekome. I onda je, čini mi se, glavno pitanje za nas kome verujemo i na osnovu čega procenjujemo rizik. I mislim da nas je pandemija naučila da ono što nas čeka je da ljude učimo da bolje procenjuju rizik koje je određeno ponašanje može da nosi, da formiraju neka valjanija epistemička uverenja i da onda spram toga mogu da donose zdravstvene odluke koje su najbolje za njih, a koje su istovremeno bazirane na valjanim dokazima.